otocima, ljudi, za nas voda postepeno raste i desit će se tsunami. A ja sa svojim prijateljima imam ukrti od auta, trebamo pobjeći, jeste spremni, ljudi? Upalne sunlight, idemo gasti, gore! Joj, izgleda voda počinje sve brže i brže rasti, evo, pogledajte! Ne, već je poplavila, joj, ne, poplavila nam je auto! Joj, što ćemo sad, ugušćemo se, ljudi, imat ćemo milion pokušaja, svaki put kad ne uspijemo, streše me struja, znači... Okej, zezam se, malo me stresla. Pogledajte mi ovo! Uskoro ćemo uzeti puno bolje aute, ali malo prije ste vidjeli što nam se desilo. Ovuda ćemo prolaziti skroz gore do ove planine. Moramo na vrh ove planine doći, ljudi, da se spasimo. Zato što voda će rast sve više i više. I ovdje cilj, dobit ćemo nagradu ovdje gore. Svaki put kad nas voda potopi, sreće me struja i dobit ću neku nesreću lošu. Tako da, bolje bi mi bilo da prijeđem ovo za svojim prijateljima. Da li ću ovaj krmiti, ne znam ja kako se zove ova krmitija, Type L, neki auto plavi. U svakom slučaju, Type L, vozi me do gore, ima da preživiš, brate, mil, ima da me voziš. Treba mi, ljudi, auto 500-700 konja da preživim. A ne ovo, ovo ima 50 konja, brate, mili, slabo je. E, izgleda da se voda diže, ljudi, uskoro kreće tsunami, najopasniji val koji može cijeli grad uništit. Okej, spremni smo, bježimo, ljudi, voda potapa sve i ja u već par auta je ošlo, moj jedan prijatelj je potopljen skoro. Bježimo gore, ljudi, pišite komentare, da li će Sigman uspjeti? Jao, gas, Sigmane, gas, Sigmane, gas, gas, gas. Okej, ljudi, ide mi za sad dobro. Ova krmtija vozi nekako dobro, ali moja dva prijatelja dole s autom su zapela. I ona, jao, od ozgo idu auti, ko vam je rekao da možete u suprom smjeru voziti? Jao, ovaj me prestiže u kombiju. Ne, zabit će se u nas, moram izbjeći, moram izbjeći, moram izbjeći. Jao, dobro, izbjegli smo ih, izbjegli smo ih. Joj, ko je rekao da će dolaz nauti od ozgo? Joj, pa ko je, ste vi čuli vijesti da dolazi tsunami, budali jedne, ja ne mogu vjerovati. Dobre, dobre, izbjegli smo ih, ovo su prepreke, ljudi, koje moramo preći. Dobro, ide mi dobro za sad, jao, ide, izgleda neki zeleni auto u mene. Ovo nije dobro, aaa, ne, zabio sam se. Budali jedne, joj, zašto sam gledao od dole, u tsunami? Sad sam mrtav, definitivno. Joj, Cigane, možeš ti to, ajde auto, ne. Ne, gotov sam. Ljudi, opalite 5000 lajkova za ovaj zanimljiv video, ovo je nerealno, znači padam u tsunami. Ne, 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 pokušam se okrenuti nekako. Idemo s ove strane, mogu se spasiti, mogu se spasiti, ajde, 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 mogu ja to. Dobro, uspio sam nekako. Ne, ne, vraćam me unazad. Joj, gotovo je, gotovo je, gotovo je, gotovo je, joj, gotov sam. Da, uzmi zrak. Mercedes, Benz Mercedes, da mi vidimo da će ovo čudovište od auta pokušat uspjet doć do gore, do vrha planine. Sada ćemo saznati, moji prijatelji su uzeo ovaj crnog mačku Mercedesa, brate mili, opasan auto, nema šta. I ovaj desni je uzeo nekog BMW-a, BMW, šta je bolje, ljudi, BMW je Mercedes, pišite mi komentare koji vam je auto najdraži i kojeg bi vi volili kupit sebi i vozit ga. A sada vrijeme da Cigman isprobao ovog Mercedesa plavog, vidi koliko hrpa ovih auta ima koji nam smetaju. Oni će svi poginuti od ovog tsunamija, vrijeme da vidimo da ćemo preživjeti, ljudi. Ovo, joj, evo ga, krećemo, okej. Pojavljaju, jao, ide brže nešto sam mislio. Ne, Mercedes je upao u vodu. Ovo je išlo brže nešto sam mislio, ljudi. Izgleda ide sve brže i brže kad poginemo. Ala, ne, ne, crklo, crklo mi je motor ispod vode, evo, ljudi, propade mi plan, ništa, morat ću probati još jednom, ništa, držite mi fige, sada krećemo, idemo gaz, Mercedesu, idemo gaz, jao, voda ide jako brzo, voda ide jako brzo, ajmo, možeš ti to, Sigmane, ide nam dobro za sad, ide nam šute, ljudi, ide nam dobro za sada, samo gaz, joj, sad kad krenu prepreke dolaz, morat ćemo ih izbjegavati, a sve i više, ovo veliko, ova brdo, ova planina velika, vidi, prestiže me, ovaj prijatelj, ovaj budalo crna, šta me prestiže, ej, evo, zbog tebe sam se zabio u auto, pa jesi normalan. Stade mi prednja guma, ljudi, i ja, ode mi guma prednja. Puče mi prednja guma, rate mili, šta sada radimo, ljudi, otpade mi prednji spoiler, cijeli auto mi otpao. Joj, šta sada radim, mogu sam driftat. Ništa, idemo malo driftat uokolo i jao, mrtvi smo definitivno. Onaj dole prijatelj je poginao već 1000 metara dole. Joj, gaz, skaljaj se, krtio jedna. Evo, gotovo, ode, joj, ode, uzmi zrak, Cigma, ne mrtav sam. Ništa, ovo je posljednji put da koristim Mercedes, joj, idem 100 na sat. Dobro ide zapravo kad idem po planini, brate mili. Ovo tera, ovo ide, brate mili. Nadam se da sam nasuo dosta benzina u ovaj auto, zato što ponestaće. O ne, zalećemo se u auto. Dobre, dobro, izbjegavam. Joj, budalo jedan vid prijatelj se zabija u mene. Namjera to radiš. Dobro, izbjegao sam ovaj. Ej, nikad ovako nismo došli. Ali idem samo 50 na sat, zašto me ovaj oštetio budala. Ej, ne, moram ovo izbjeći. Brate mili, ali malo falo da me pogodi ova krtija od auto. Pa što radiš? Idiot se utrkuje sa mnom. Joj, ja ne mogu vjerovat, dobre, živ sam i dalje, živ sam, ali sad je pitanje koliko je tsunami stigao do mene. Dobre, daleko je, šute, ljudi. Pa šta se zabio još u mene? Šta se zabio, budalo jedna u mene, već zabio se. Joj, ništa, idemo mi po travi, sigurni sam ja po travi, neću ja po cesti ovo da se ovaj ne zabio u mene. Ne, nemoj se zabio. Dobre, nije se zabio u mene, ljudi, da se zabio ne bi izdržao. Je, daleko smo, ljudi, ošli sa Mercedesom, što radiš? Pa nemoj se zabijati u mene, umrijeću, budalo jedna.
Mi da ogura mi dalje. Dobre ljudi, ja sam ošao dalje, ide vozim 40 na sat i dalje je živo ovaj auto, ali iza nas su hrpa tsunami, ogromni tsunami, a ovi auti idu dole, idu u smrt svoju, glavu, oni idu u krivom smjeru, niko im nije rekao da na vijestima da je danas tsunami veliki. A dobro je, ja vjerujem u sebe ljudi, za sad mi dobro ide, znači idem na vrh planine, vozimo se skroz do gore, 50 na sat, laganin idem. Veliko je brdo i ovo, vidi ove, vidi Golfa, Golf najjači auto, ljudi ide prema dole. Aj malo da se ruga, molim vas, šta je budale, takva mi treba, zašto sam im se rugo, joj, ne, evo, karma, ljudi, vidite da karma postoji, loše će vam se neš deset tak se izrugujete drugima, joj, zašto sam to, ne, evo, zabi se u mene, vidi. Evo, ne može gore, otpade mi, šta mi je otpalo, ljudi? Pa ne može gore od ovoga, vidi, puši mi se iz auta, brate mili. Vidio, fali mi jedna guma, udubljen mi je auto, da bi mi preživli ovaj udarac. Znači, da se neko sudari u aksel, vama dok gledate sa druge strane. Vidio ovoga, šta radi, od ovo jedna. Ne, cimbel mi ide prav meni, gledaj koliko je potopio cijelo brdo, cijelo ovu planinu. Joj, gas, ajde Mercedes, bez možete to. Idemo, ja idem 10 na sat, idem koro mobil, neći, idole, to je to, mrtav sam, priznajem. E sad idemo na nešto malo jače, pustite vi Mercedes, ovo je jedan od najjačih auta, ja ne znam šta je ovo, Ferrari, i ovo je BMW, vidite, ovo je još malo jača mašina od one, znači ovo ide ljudi 500 na sat, e sad ćemo vidjeti kak ide uz brdo, i dok ide iza nas tsunami, znači moramo ovo ljudi preživjeti. Pogledajte vi ovo, i sa desne strane, ja mislim Porsche, skroz sa desne, nisam siguran šta je ovo, ne znam koja je marka, nije ovo Porsche, nije, ne znam nija šta je ovo, ali u sredini je definitivno, ja mislim Ferrari, Lamborghini, nisam siguran, ne znam se baš u aute ljudi, ali napišite u komentare koji vam je najdraži auto, i ja ću vjerovatno voziti ovaj žuti, zašto mi se jako sviđa, nadam se da je dovoljno brz, tako da platite 5000 lajkova za ovaj video, i sada da smo spremni momci, idemo za 3-2-1, bam, jo, zabio sam se već u auto, ovo nije dobar staj. Jao, zabio sam se već na početku u ovaj auto i potopio me ovaj veliki, a da vidimo kako moj prijatelj ide. Potopio me tsunami, ali moj prijatelj ide dobro. Čekaj malo, i ja otpo moje, gepek mu je otpo ljudi. Glavo, gepek mu je otvore, šta se ovo dešava? Joj, vidi, ide njemu dobro, brate mili, u ovom žutom autu, šta se ovo dešava? Ali gepek ga sigurno usporava ljudi, pošto znate ono kad vjetar puše u vas i onda vas odbacuje. Jao, svi su potopljeni, ja isto. I izbjegni tu budak, a šta gleda? Ko gledaš, da bi vi ovo preživli, otpalo mu je zadnja strana i prednja. Pišite u komentare da bi preživli ovaj crash, ovaj sudar. E ništa, može se pozdraviti, ide prema njemu da idemo šta će se desiti. Jao, pomalo ide unazad, izgleda ne radi ručna kočnica ljudi. Ručna otpala, stari moj, ništa, može se pozdraviti. E, kojom brzinom ide ova voda, gledaj ovo. Gledajte kojem ide ovaj tsunami, jako brzo poplav će sve ovo. A, da, da imamo šta će se desit. I, da, to je to maja, šta, znam već šta će se desit, pa topit će sve živo, go. Dosta se zanci, idemo lagano između ovih auta, ja sam moje ljudi crveni u sredini Ferrari, i vrijeme je da sve izbjegnem, znači idemo, ga, stigmane, jo, već idemo u 60, 70, jo, ide dobro, potopljeni su većina njih, ali ja bježim odavde, okej, da li ću ovo uspjeh, ljudi, pišite mi u komentare, znači sad ću se potrudit maksimalno. Sad imamo prebrz auto, idemo 130 vuda po brdu. Po ovoj planini, okej, moram samo pasiti na ove aute, ne smijem se zabijati, to je to, laganini. Lagano izgubim kontrolu s ovim autom, tako da ima da se skoncentriramo. Okej, ovi idu prema dole, dobro je, šute ljudi, ne smijem sam gledati dole da se ne zabijem u ove gore aute i to je to. Samo se skoncentriraj, Sigmane. Idemo ljudi, ide mi za sad dobro, ne. Dobro, ovo je bilo malo blizu, dobro, šute, izbjegao sam to. Okej, opalite taj light vrijeme, 167 idemo, 170! To mi recimo kakav tsunami, kakva voda, ne može to cigva nas stići, brate mili. Morate mi priznat da mi ide jako dobro, znači čekaj da malo pogledamo dole, budale, dobre. E, ali previše gledam, dobre, nisam se zabio ništa, da ne bude ko onog puta da se od ozgo zabije. Idu ovi moji prijatelji, ali ne idu brzo kao ja, znači mislio sam da su njihovi auti brži, jao. Sad je sve više ovih auta od ozgo. Mislim da je ovo rekord, znači ošao sam najdalje što sam mogu, idem 165, jao, malo sam se u Golfa zabio. Dobre, da ćemo doći do cilja, da ću pobijeti ovo, da ću dobiti nagradu, sada ćemo vidjeti, iza mene je jako daleko taj val, taj tsunami, evo nas do kraja, šta će desiti, jo, zapio sam se u drvo, ala, trebao sam usporit na kraju, ali dobro je, stvorili smo se na kraju i sad se mogu zaletit svom brzinom dole, ali to ćemo kasnije ljudi, ili da odmah sad to napravim. E, sad idem namjerno sabotirat svoje prijatelje, idem se zabit u njih i u taj tsunami, jo, vidi ovdje umro si, vidi on je vozio neku krntiju, šta je ovo, a nije iza dobio ovo jako auto. E sad ću se u njega namjerno zabit. E dođe vama, evo ti ovdje zadnji branik ljudi. Gle, odmah mu se otvorio gepek. Jao, gle koliko auto ide od ozgo. Ovo nije dobro, moram se maknuti. Oj ljudi, a dobro, ja sam sve jedno pobjedio, tako da me boli briga. Sad možemo testirat druge aute, ali jao, vidi ovo. Vidi ovo, zabi se u mene, pa jes nije ostavio kuku od ozada.
koja budala, e pa znate da je propisano kazne, možete doptak nositi, vozite kuku bez prikolica, ne, temeli šta je ovo, a vjerovatno nije imao kuku. Ljudi, zabilo mi se pola ovoga, vidio, otpada mi, visi mi ovo, ispade mi ova plastika i sve oko ove gluposti, jaj ljudi, a dobro, meni je bitno da sam ja uspio, sad bi se mogli zalet skroz dole onu vodu. Ako ste mislili da je onaj auto brz, sada je vrijeme za formulu, Ciglan je ovaj tu u sredini 12, ova formula, vrijeme da pokažem koliko sam brz, sad ću se ja boriti protiv tsunamija, pobjedit ću, ima da pobjedim ovo, znači doću na vrh planine, prije nek što me pojede taj tsunami, prije nek što me poplavi, ne znam za vas prijatelji moji, ovaj ljubičasti, pišite komentare da li on brz, mislim da sam ga vidio negdje u GTA San Andreasu, u nekoj igrici, ovaj auto tu desni, a ovaj lijevi je Audi, znate, Audi je dobar, jako auto isto, e sad ne vjerujem da je bolje od formule, vrijeme da pokažemo koliko je formula jaka, tako da palite sad 5000 lajkova i vidio ovi auto, vidio ovi budala, idu prema gore nešto, džaba vam, vi imate krnti od auta, ne možete niš protiv nas, evo ga krenulo, idemo, idemo, gaz, Ivane, okej, okay. Da li ja znam upravat formulu, nisam sigura, ne, formula izdrži, joj, zapetama mi je, tsunami, uspio sam, Audi ide, stari moj, Audi ide brže od mene, što je ovo, idem 93 na sat, Audi je brže od mene, eto ti ga na, zabio se u auto s Audijem, tako i treba, moram ja pas šuti, joj, malo je falo, već me strčka opala, vrate mili, ili će se zapt u mene, ako se zabio u formu neki auto, znate vi koliko je krka ova forma, znači ovo se razbije sam tako koji igračka, tako da idemo gas, ljudi, idem 60 na sat, pa zar je ovak spora? No, idem ljudi u trećoj brzini, ali ima još brzina ovdje u ovoj formuli. Ovo ide sporije nešto sam mislio, čekaj idemo gas, sad je ovo malo ranije. Idemo 74 sala, dobre. Ma ja mislim da sam ja pobijedio ovaj tsunami, ovu vodu koja se uzdiže, nema šanse da dođe do mene. Znači piše da je 1 km daleko od mene, daleko sam ošao odavde. Ljudi, ova formula ne ide baš brzo koliko sam ja mislio, znači brže ipak ide onaj auto od malo prije, onaj Ferrari. Čekaj, ajde baš da stanemo ovdje i da vidimo za koliko minuta, za koliko sekundi će doći ovaj tsunami. Znači da vidim koliko je zapravo ja daleko od njega. Jo, bome, približava se jako brzo i ja vidio ovog auta ide u direktu u tsunami. Ovaj tsunami ide prebrzo do nas, vidio ovo. E, stante autići, ljudi moji, jako je brzo došao, jeste prebrojali, ako ste prebrojali dobit ćete srce na komentar za koliko sekundi je došao do mene. Evo ga, približava se, mrtav sam definitivno, ako sad gas stisne neće stići opet. Gle kako je poplavo sve šume, gas, Ciglane, gas, ajmo po... Ne, zabio sam se, kraj, ovo je kraj. Potopljeni smo ljudi, ali vidite otprilike kako to izgleda. Za kraj imamo nešto najzanimljivije što ćete vidjeti. Znači busevi koji imaju nitro od ozada, znači booster. I sada ćemo to testirati da vidimo, ovi auti mi smetio, ja sam zato njih. I ovaj crni bus mi izgleda jako, znači malo je manji i izgleda da će ići jako brzo s ovim nitrom. Tako da li ste spremni ljudi, ja mislim da sam krenuo ovaj tsunami. Idemo, krećemo, idemo nitro. Okej, ne, zapću se ovog auta, ne, joj, već se zabio ovog auta, vidio, otkine, ne. Poplavio me već, jao, dobro, moram gledat svog prijatelja ovog crnog kak ide, vidio, on ima sa prijeda neku šipku, gleda ovo, joj, ako se zabio neki auto, on ga može odvalati, ovo će biti prezanimljivo, sad ćemo vidjeti kad se zabio nešto, šta će se desit, ljudi, opalite 5000 lajkova za ovaj zanimljivi video, da snijem još ovak zanimljivih videa, joj, tsunami ide prema njemu, ali ne može ga stići, ovo ide 54 sat laganini, jer se to meni čini ili ovaj bus ide brže nek što sam ja mislio, izgleda mi brzo, ali ide 40 na sat. Ništa ljudi, to je bilo to za ovaj video, ja se nadam da vam se svidio, palite taj like ako je, subscribe se na moj kanal i vidimo se u sljedećem, ćao!